psihološki da ti ne znaš kad je dan, kad je noć. U kockarnici nemaš sat. I kad uđeš unutra, on odmah skenira, imaju kamere, odmah skeniraju tvoj lik. Znaju ko si, šta, sve, ono, tebi zbatu sve. I ti, na primjer, napraviš lovu, ono, mislim, to je namešteno da ti izgubiš, naravno. Ako se zadesite, daš da te ubode neka lova. Ti si, ne znam, napravio, ne znam, $200.000. Oni odmah to vide. I ti izlaziš iz kockarnice, na vratima te čeka menadžer, čekate neka napucana kamenjarka, znači kida bato. Nama je velika čast što ste vi bili naš gost. Hvala, čestitam vam na uspehu, na osvojenoj nagradi od 200.000, svaka čast. Zato što ste napravili takav rezultat. Mi vam besplatno dajemo. Besplatno penthouse na vrhu zgrade za vas. Besplatno. Dajemo ženske, dajemo drogu, dajemo ovo, vrate. I sve te pare što je zaradio, razumeš, sve potroši. Znači, sva ta lova se njima vrati. Razumeš? To tako funkcioniše, vrata. To tako funkcioniše.